100 km košta 14 dinara. Sada ću vam pokazati kako se uključuje električni automobil. Damo kontakt i glavni prekidač. I sada je uključen. Ne čuje se, a radi. Da. Pripremajući diplomski rad na Višoj elektrotehničkoj školi, Pančevac Nebojša Matović došao je na ideju da napravi vozilo na električni pogon. Kupio je polovnog Peugeot 205 i naredne 2 godine proveo u njegovom sređivanju. Auto koji je preuredio lakši je za 150 kg od fabričkog, a zanimljivo je šta je sve Nebojša izbacio iz njega. Motor, rezervoar, hladnjak, auspuh, alternator, starter i tako dalje. Na mesto originalnog benzinskog motora sam ugradio elektromotor na postojeći menjač koji je bio u automobilu, baterije koje su potrebne, kontroler rada elektromotora i još nešto sitno od elektronike. Polovni Peugeot ga je koštao 1000 evra, prepravke i delovi još 3, ali se isplati jer ovakav auto ima brojne prednosti. Glavna prednost je ta što ne zagađuje životnu sredinu apsolutno ništa i što me 100 km košta 14 dinara. Možemo krenuti bilo kojom brzinom. Automobil nema kvačilo, a ima manualni menjač. Najčešće se po gradu koristi 3. brzina, na otvorenom putu 4. Automobil bez problema može da krene i 5. Ne zahteva apsolutno nikakvo održavanje, potpuno su bezbedni, udobni i zabavni za vožnju. Ovde se nalazi glavni prekidač u automobilu koji služi u slučaju bilo kakve havare ili nezgode. Pritiskom na njega svi sistemi u automobilu se gase i sve je apsolutno bezbedno. Većina ljudi je skeptična prema vozilima na električni pogon zbog punjenja baterija. Sa baterijama koje ja trenutno koristim u automobilu, domet ovog vozila je nekih 100 km, maksimalna brzina koliko sam ja uspeo da testiram je takođe 100 km na sat, vreme punjenja ako su baterije skroz prazne do skroz pune je nekih 3 sata. Umesto da na putevima zameni automobile koji zagađuju životnu sredinu, Peugeot Nebojše Matovića već godinu dana trune u garaži. Znak stop na putu ka njegovoj registraciji postavila je Agencija za bezbednost saobraćaja, koju moraju da se obrate svi vlasnici vozila za atest. U Agenciji za bezbednost saobraćaja prvo nisu me razumeli, nisu znali šta je to i tako dalje, dok moje objašnjavanje njima je trajalo više od mesec dana. Oni su tražili potvrdu proizvođača da ja smem da prepravim njihovo vozilo. To se nigde u svetu ne traži. Ja sam čak i tu potvrdu uspeo da nabavim. U našem zakonu ne postoje posebna električna vozila, mora se u saobraćajnu dozvolu upisati kubikaža vozila, a ja nemam kubikažu, zato što više nemam benzinski motor, nego imam elektromotor. Dok u susednoj Hrvatskoj jedan Nebojšin kolega od države dobija subvencije kako bi nastavio da proizvodi ovakva vozila, Pančevac gubi volju za borbu sa birokratijom i sve ozbiljnije razmišlja o odlasku iz zemlje. Za Mondo TV, Marija Atanasković.